Dakle, ovako stoje stvari. Goran Vesić je vladao Zvezdom 4 godine, nameštao utakmice, uništavao klub i danas je specijalni savjetnik u vladi Srbije. Za njegovog vakta nestalo je 40 i nešto miliona evra na računu kluba. Kada ste svi poštovani gledaoci i određeni obavešni pojedinci govorili da će Vesić odgovarati, da će biti makar priveden na informativni razgovor, ja sam sa apostolskim mirom tvrdio da se to nikada neće desiti. Šteta što se nisam kladio u kladionicama Meridian moju omiljenu kvotu, a to je da Goran Vesić, da sam predložio igru, nikada neće odgovarati dok je ova vlast. Dobio bih verovatno relativno veliko bogatstvo. Moram da kažem da nije jasno ko će kupiti, ko će prodati Zvezdu i Partizan. Ako budu se pitali pojedinci iz ove vlasti, svakako da su favoriti za kupovinu Zvezde Arapi ili neki Rusi. Odjednom nema ni Arapa, odjednom nema ni Rusa. Gospodin Vučić kaže da Arapi neće kupiti Zvezdu, pa ne razumem ujdurmu svih ovih meseci po medijima, po novinama koje su se trudile da se dodvore kako će sigurno Arapi kupiti Zvezdu. Pretpostavljam da su mislili da će Vučić preko Arapa uspeti da proda Crvenu Zvezdu, a kad je sam Vučić rekao da neće prodati Crvenu Zvezdu, prvo da Zvezda nije njegova, drugo da on to ne prodaje i treće da Arapi neće kupiti Zvezdu, ja sada pitam sve novine i sve novinare u Beogradu, pa hoćete li mi onda objasniti odakle vam bila informacija svih ovih meseci da će Crvenu Zvezdu kupiti Arapi i zbog čega ste prestali da pišete o tome, a kako je to sada Arapi pa neće kupiti? I što ne pitate neke druge ljude ko će onda prodati i kupiti Zvezdu, jer ako gospodin Vučić kaže da on neće prodati Zvezdu, da se on čovjek time ne bavi, i ako on kaže da Arapi to neće kupiti, ja smatram da je ta priča stavljena ad acta, prema tome Vučić ne prodaje Zvezdu, Arapi je ne kupuju. Izvolite, gospodo novinari u slobodnoj zemlji, u slobodnom gradu Beogradu, pa krenite da pitate redom neke druge ljude o čemu se tu radi, moje omiljeno pitanje. Slaviše Kokeze ima zanimljivih dešavanja tu. On je mislio da je ovo konačni istorijski trenutak, pa je da se naplati kroz transfere u Crvenoj Zvezdi. Njemu je dozvoljeno da se iznaplaćuje kroz Crvenu Zvezdu i on je mislio da je to sad konačno kraj istorije čovečanstva i nikada više niko neće zakucati na vrata i pitati: momak, što si to radio, ko ti je to dozvolio, s kojim motivima i s kojim planovima. Zato ja stalno ponavljam da će afera Kokeza kad tad puknuti i tvrdim da će biti nezanimljiva, nego će biti ključna za istoriju Crvene Zvezde, a možda i šire. Ne samo Crvene Zvezde. Pod brojem 2 vidim da je počeo da se druži sa Zoranom Lakovićem po beogradskim restoranima. Moram da kažem da mi nije najjasnija bio motiv da se on pojavi na toj magičnoj večeri o kojoj su novine pisale. Ako je motiv bio taj da je neko rekao o rukovodstvu Fudbalskog saveza Srbije, oličeno pre svega u gospodinu Lakoviću, da je Koke zaključan i važan faktor u Zvezdi, pa ako već treba s nekim razgovarati u Crvenoj Zvezdi, to je Kokeza, onda mogu da prihvatim tako tu večeru na kojoj su bili 7-8 ljudi od kojih su bar trojica moji prijatelji sa sve Zoranom Lakovićem, Milovanom Đorićem i nije važno još kim. Moram da kažem da su me zasmijali Džajić i Stojadinović. Dragan Džajić je istorijski izgubljen. Dok se u državi pita gospodin Vučić, on se neće pitati nikada ništa. A jednog dana kada se promeni vlast, Dragan Džajić više neće biti u Crvenoj Zvezdi. Svaki od sledećih ko bude došao, oteraće ga bez pardona. Tako da s njim praviti planove oko prodaje Zvezde, oko preporoda kluba, oko ozdravljenja kluba, velikog tima je potpuno besmisleno. On je paralisan i istorijski izgubljen. Kaže Dragan Džajić igračima da se strpe. To je ono njegovo kad šapući: strpite se igrači. Nema šta oni da se strpe, od njega ne mogu ništa ni da očekuju. On dinar jedan ne može da nađe, niti mu pada na pamet, niti on to zna da radi. Prema tome, oni
nemaju šta da slušaju Džajića, niti da se strpe, ni ne strpe na njegove reči. Njegove reči su bezvredne. Nemaju nikakvu težinu. Postavlja se samo pitanje ova radna grupa što je ušla, od koje je formirana uprava kluba, što oni tu rade. Zbog čega 6 miliona evra ide u budžet košarke, a ne ide u fudbal? Šta se time želi? Koliki su transferi u košarci? Što da se ne napadne možda Liga šampiona u košarci? Šta znači uložiti u košarku 6 miliona evra? Ne postoji logika. A u fudbal, ako uloži 6 miliona evra, tu već dođe 12 miliona evra, tu već dođe ozbiljniji tim i eto, mic po mic, tu gde je 12 miliona evra, vrlo brzo nema ni duga, nema ni problema, jer to je fudbal. U fudbalu sve može izgleda da se promeni, što bi rekao moj prijatelj, bivši Zvezdin kapiten Goran Bunjevčević. Napravite mnogo dobru generaciju, uđete sa 20 miliona evra u Crvenu zvezdu, dajem primer, pa malo reprogram duga, pa pogodite pravi tim, pa uđete u Ligu šampiona, pa eto na 20 miliona, eto vama 20, u doglednoj budućnosti 100 miliona evra. U fudbalu sve može iznenada da bude gore ono što je do juče bilo ekstremno dole. U košarci to nema. Tako da mi nije jasno toliko ulaganje u košarkaški klub, a toliko nipodaštavanje najvažnijeg sporta fudbala. Ako ćemo pravimo košarku i vaterpolo, nikakvog problema nema. Videli ste da je Zvezda iz nepostojeće lige prvak Evrope u tom sportu. Klub formiran i postao prvak Evrope. Takav je vaterpolo sport. Sa 6 miliona evra vi svakako možete da igrate košarku protiv Lokomotive, Kubanj i ostalo. Ali ako hoćete, gospodo, veliki fudbalski klub Crvenu zvezdu, onda, narode, morate da postavite neka prava pitanja. Znači, Crvena zvezda, evropska, ne pravi se na ovaj način, na ovaj nedefinisani način, neidentifikovani način i bez para. I nije jasno uopšte šta ti ljudi upravi rade. Ako je cilj da zvezda bude peta, pa da se lakše proda i kupi, onda svaka čast. Postoji takva teorija. Samo takva teorija neće se desiti jer ne postoji niko ko može zvezdu da kupi ispod cena. Ni na taj način. Taman da je dovedeš na sedmo mesto i da ne bude prvak, taj plan će se izjeloviti ako takvog plana monstruoznog i ima. Lično ne verujem da ga ima, ali kažem, treba biti na oprezu, čudna su vremena u Srbiji. Zoran Stojadinović kaže, najavili su mi igrači ovo pismo u kome naglašavaju da su gladni, u kome naglašavaju da postoje pojedinci iz uprave koji napuštaju stadion kada Zvezda gubi, kao što je Džajić, samo to nisu napisali, a postoje pojedinci kojima je krivo kad Zvezda pobedi, to su naročito ovi što ne vole ovog trenera Stojanovića. Kaže Stojadinović, nisam još upoznan sa sadržajem pisma, baš me čudi da te nisu upoznali. Igrači su sinoć došli kod mene i najavili reakciju povodom svih priča u medijima. A, Zorane, prećuto si, nisi prijavio šefu i šefovima, bio si konspirativan i zaverenik. Ovo će ti suzeti za minus, kao Vladi Cvijanu. Konstatovali su da ako je išta dobro u klubu, to je moj rad i odnos prema njima. Ovo je najsmešniji deo Stojadinovića. Koji je njegov rad? Ti nemaš nikakav rad, Zorane Stojadinoviću. Znači, njegov rad ne postoji u klubu. Nije mi jasno kako su mogli da konstatuju da je dobar Stojadinovićev rad, kad Stojadinović ništa čovjek ne radi. A ne zato što ne želi da radi, nego zato što mu nije dato. Pa sad ne razumem kako su mogli oni to da isčestitaju Zoranu Stojadinoviću nepostojeći rad. Znači, on je hteo da radi, njemu nisu dali da radi. A on treba da kaže komu to nije dao. Kad ga pita čovjek, je li Džajić? Ma nije Džajić, sa Džajićem sam dobar. Pa je li Vučić? Ma nije Vučić, to je šef. Pa ko ti onda ne da da radiš? Ili se vrati u Barcelonu ili jednom kaže ko ti ne da da radiš? A još da izjaviš da su ti čestitali na radu, ti koji sam za sebe pričaš da ništa ne radiš i da te niko ništa ne pita, pa ovo je, kako se zove, luđe, nego kada bi nerotkinje čestitale meni koji nemam dece. Kako sam im pomogu u upravljanju dece. Znači, ovo je neverovatna čestitka, mislim, zaista. Bila je promocija knjige naših prijatelja i kolege Miloša Rajkovića Uspon i pad moje zvezde. Promocija je bila na stadionu Crvena zvezda i to vam je najbolji odraz šta se dešava u fudbalskom klubu Crvena zvezda. Bili su Dragoslav Šekularac, Pižon, ostali igrači, ne mogu sada... Je bio ovaj što brani lik i delo Vučića i Džajića, Vučića i Dačića, Džajića, je bio on? Ne, on je javio se da je van zemlje. Ovaj što Krišom kuka javno i brani. Javio se da je van zemlje. Dakle, šta hoću da vam kažem?
Knjiga je sjajna, ja preporučujem svima, zaista. Mi smo bili pozvani, ja zato što sam van se razboleo... Van zemlje da ne čita onaj deo kako sam ga vratio u knjizi. Što ja nisam, ja zato što sam bio preklađen i bolestan, nisam uspeo da odem. Knjiga je savršena, odlična. Pazite, vi imate da dvojica zvezdinih zvezda, Šekularac i Pižon, treći je, kako je rekao, bio opravdano odsutan, kao i peta zvezdina zvezda, zato što u Japanu mislim na Džajića i na Stojkovića. Prva zvezdina zvezda je, nažalost, preminuo, Rajko Mitić. Mrtvi, hladni, dolaze, gledaju, smeju se, keze se. I sad ih vi pitate, ali vas nije sramota? Pa kako vas nije sramota? I tebe, Dragoslave Šekularac, i tebe, Petroviću Pižon, i tebe, Dragane Stojkoviću u Japanu, i tebe, Dragane Džajiću, da vi pristajete da budete zvezdine zvezde zajedno sa šestom takozvanom zvezdinom zvezdom, izmišljenom, nepostojećim. Da je Vladan Lukić šesta zvezdina zvezda. I svi ćutite i svi se pravite ludi. Dakle, ja sam razgovarao jer sam ovde najavio da ću da napravim jednu peticiju sa urednicima i novinarima. Iz naših novina se javio Rajko Nedić, novinar, podržava da Savićević bude šesta zvezdina zvezda. Milan Bošković, urednik sporta televizije B92, se javio. Čestitam mu prinovu rođenje deteta, ovim putem pozdravio tebe, gleda redovno u emisiju. Naravno, sjajan portparol za vreme dok je Stojković bio predsjednik fudbalskog kluba Crvena zvezda. To je ozbiljan portparol, pristojan, uspešan novinar, vaspitan, s pedigreom, otac ozbiljan lekar i tako dalje. I poznati lekar. To je primer kakav treba da bude portparol kluba. Igor Velimirović Blic. Igor Velimirović Blic, urednik sporta Alo. To su ljudi koji podržavaju da Dejan Savićević bude šesta zvezdina zvezda. Nisam stigao da razgovaram s urednikom sporta RTS. Razgovarajući sa njim. Ima i neki koji su odbili, što je demokratski. Samo objašnjenja su smešna. To su besmisleno objašnjenja i njih uopšte ne želim da komentarišem. To su Vesićevi podanici kojima je onaj slao faksimile sa tekstovima koji treba da objave i tako dalje i tako dalje. Ja kao Partizanovac smatram apsolutno da je Dejan... Dakle, ako mi želimo da sačuvamo Crvenu zvezdu, brend pet zvezdinih zvezda, odnosno šest zvezdinih zvezda, dakle šesta zvezdina zvezda treba da bude po meni Savićević, s tim što bi ja i sedmu dodelio i to bi bio Dejan Rambo Petković. Dejan Stanković ne može niti, ispunjava uslove da bude sedma zvezdina zvezda. Dakle, Rambo Petković ispunjava. Šta god ja mislio o Rambo Petković. Što Rambo ispunjava deki? Zato što je Rambo Petković je uzeo isto titule sa zvezdom kao što je uzeo i Dejan Stanković. Dejan Stanković je karijeru napravio u Laciju, pre svega u Laciju. U Interu je bio prvak Evrope zahvaljujući Mourinhu koji ga je pustio 15 minuta. Dakle, on je bio ključni igrač tog velikog tima. Zahvaljujući velikanima Intera u timu. Tako je. On je tu bio radan igrač. Dejan Rambo Petković je najbolji strani igrač u Brazilu, u istoriji brazilskog fudbala. Zvanično proglašen. Ako to nije dovoljno da neko bude sedma zvezdina zvezda, Savićević mora da bude šesta, ja sam to elaborirao u emisijama. Zato što je bio prvak Evrope, prvak sveta. Prosinečki nije bio prvak sveta. Kao ni ti, Slobo. Niste bili, niste, otišli ste. Dika Stojanović je otišao. S tim što je bio prvak Evrope sa Milanom. Drugo, ta zvezdina tradicija naglašava da obično budu napadači i vezni igrači. Naravno, ne ljudi koji su zadnji... Marović je bio bek. Da, Marović, ja sam protivnik toga. Dakle, sledeća stvar još. Ako mi... Ne bi se slažen skoro sa njima. Evo da čujemo. Ne, ja mislim da propozicije. Dakle, ako mi želimo da izađemo na tržište, a danas se je desilo šta? Navijači Crvene zvezde su porazbijali stakla na automobilima fudbalera Crvene zvezde i ubacili im šampone, pošto se oglasio tobože kapiten Milijaš pre neki dan i onako, smizdravo, nemamo pare ni za šampone. Da sam se ja pitao, ti ne bi bio doveden. To je zbog ovog saopštenja. Ma ne, samo da se odmah razumemo neke stvari. To se dešava i... Zbog ovog saopštenja gde je naznačeno da između ostalog nedostaje šampon, danas su to uradili. Tako je. Ali treba da bace šampone onima što su im pokrali klub. Samo da... Treba Draganu Džajiću da bace šampone, jer je nestalo na transferu Njeguša od 7,5 miliona maraka, nestalo je 3,5 miliona, vodi se da je podigao Njeguš koji nije dinar podigao. A tvrdim i onih četiri što je otišlo u kasu Zvezde, s obzirom da se Džajić tada za sve pitao, čisto sumnjam da su raspoređeni na pravi način za pravljanje velikog kluba. Treba da pobacaju šampone Kokezama, Goranu Vesiću koji je pokrao klub. Pa i Tomčevu. Ali to što Vesić sa tašnom ide u vladu, oni bacaju ovim nesrećnicima. Ima jedna druga stvar. To se, znači, prvo to je za svaku osudu. Međutim, mi smo od uvek sloni da pravimo od muve slona. To se dešava u Španiji, u Italiji, u Grčkoj i tako dalje i tako dalje. Ne, govorim kad već bacaju. Ne, ja ih pitam. Onda principijalno bacati. Ja ih pitam, evo sada, navijače Crvene zvezde. Treba bacati, ali principijalno. Pa zašto niste razbili staklo, figurativno rečeno, Goranu Vesiću, koji vas je
znači koji je klub Crvenu zvezdu po je li tako, izjavama radne grupe na konferenciji za štampu javno, dakle Nebojša Čović predsedavao tom konferencijom sa analizama, dijagramima, da je za vreme dok su oni Lukić vodili Crvenu zvezdu, Crvena zvezda zapala u minus od 25 miliona evra. A vaše pitanje, kolega, zbog čega nisu u njemu bacili? Prvo, zato što bi bili pohapšeni još... Istog sekunda. Dok izgovaraš ove rečenice. Znači, istog se, kao što ne smeju da razbiju ni Tončevu, dobro, ni Kokjezi, dobro, ni ne znam ko je tamo, Antić, ni Stojadinović. Pazite, još jedna vrlo bitna stvar. Mi slušamo posljednjih godinu i po dana da je Crvena zvezda dužna cirka 50 miliona evra. Ajmo u drugom delu emisije. Ovo je samo bitno i to je šlagvort za Slobu. 50 miliona evra. Dobro. Dovedeno je 14 igrača. Tih 14 igrača je plaćeno blizu 6 ili 7 miliona evra. Ninković 400 iljada, Onjilo 450, Robert Omega 300 iljada, ma nije stigao da se presuče, poslat je na UOFK Beograd i tako dalje. Nije, evo ga u timu. Molim vas, ako vi imate da je klub dužan cirka 50 miliona, što bi rekao potpredsednik kluba Čović, odakle onda 6 ili 7 miliona za dovođenje igrača takozvanih veterana? To nisu igrači. A nema se za šampo? Ima li igrači koji su hteli da igraju za 30... Ja sam ovde govorio. Slavoljub Đorđević, onoga u Libiji, s Marijanom Markovićem, tvrdim da su obojica bolji nego kompletna zadnja linija i bekovi u Crvenoj zvezdi. Obojica su javno rekli da su spremni da igraju za godišnje 30.000 eura. Ali ovi su za budućnost. Ovi su za budućnost. Dakle, o tome se radi. Kako je moguće da vi, ako je klub dužan toliko i toliko, dovodite igrače za 6 ili 7 miliona eura? I to ne dovodite dobre igrače, nego dovodite takozvani škart. Igrače koji objektivno ne mogu da igraju, ne u Crvenoj zvezdi, nego ne mogu da igraju u Borcu iz Čača. Slobo. Ali nisu igrači, ne igramo da...